Ove godine iz gradskog budžeta izdvojeno je 1,5 milion dinara za unapređenje poslovanja preduzetnika koji se bave umetničkim i starim zanatima i poslovima domaće radinosti. Bespovratna sredstva su namenjena postojećim poslodavcima i to za zapošljavanje lica kod privrednog subjekta koji se bavi umetničkim ili starim zanatima i poslovima domaće radinosti. Danas je ugovore potpisalo 7 preduzetnika. Bavim se proizvodnjom grančarije. Ova sredstva sam konkurisao za dodelu pećke za pečenje te grančarije, iste te grančarije koje proizvodim, normalno. Pa ova sredstva će mnogo da mi znače, jer mogu da proširim proizvodnju, možda u dogledno vreme zaposlim nekog radnika i tako. Proizvode prodam po celoj Srbiji, tako reći. Idemo po manifestacijama, po vašarima, po sajmovima i to je tako. Šta se najviše traži od tih grančarija? Pa najviše se traži naš proizvod, ove pekače koje proizvodimo, ove šerpe, lonce i to. To je naš tradicionalna grančarija koju su naši stari majstori radili, pa smo mi to samo nastavili tako. One su jeftinije, one su mnogo, kako da kažem, ekološki su ispravne, mnogo su bolje za konzumiranje hrane, to je 100% sve ispravno. Rade se sa one glazurama koje dobijemo, koje su sertifikovane, koje dolaze iz Evropske unije, to je sve. Hoću da kažem da je ekološko čisto, da je sve ispravno za upotrebu i hrana je mnogo slađa nego, da možemo komotno da ga nazovemo da je to srpski cepter, pirotski, ajte god da ga kažemo, ne uramo srpski, pirotski cepter. Znači će mi mnogo za lepši, kvalitetniji, bolji i brži rad. Uzeli smo štampač, 3D štampač i katar za sečanje papira. Tajna je u tome što se receptura nije menjala godinama, znači klakir, ovaj koji ja pravim, je pravio još moj deda. Znači, radionica postoji još od 1946. godine, receptura nije menjana, tradicionalna i onda je ukus je isti kao što je nekad bio, ambalažu se trudimo, znači, da bude kao što je nekad bila, da održimo praktično to, taj zanat da bude kao što je nekad bio. Javni poziv sproveden je tokom maja i juna, kada su pristigle 53 prijave. Ovo je čak 10. javni poziv koji je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj uspešno realizovala u ovoj godini. Nažalost, svi smo svesni činjenice da stari zanati polako odumiru i upravo ovakva podrška lokalne samouprave, odnosno grada Pirota, je preko potrebna kako bi učinili svoje poslovanje održivim. Jer zahvaljujući svima vama koji se bavite ovim poslovima, vi ste praktično čuvari tradicije i nasleđa svakoga kraja i zbog vas, odnosno zahvaljujući vama i Pirot i mnogi drugi krajevi su prepoznatljivi na geografskoj karti. Takođe, hteo bih da iskoristim priliku da kažem svim ženama preduzetnicama i jednom obavestim javnost da je grad Pirot, zahvaljujući projektu Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, podržan od strane kabineta ministra zaduženog za regionalni razvoj i odobren je projekat podsticaj preduzetništva kroz ekonomsko osnaživanje žena. Iz budžeta grada za ovu godinu za samozapošljavanje izdvojeno je oko 50 miliona dinara u saradnji sa Helpom i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Mi pokušavamo zaista u poslednjih 10 i više godina da podstaknemo preduzetništvo u Pirotu i da osmislimo mere koje će dati efekta i kao što ste čuli, ove godine imamo 10 mera. Dosta je bilo veliko raspoloženje ljudi da konkurišu i sve mere su i dobro prihvaćene i nadam se imaju dobre rezultate. Ovo je mera koja treba da podstakne oživljavanje starih zanata i umetničkih zanata, a pored toga imamo naravno i druge mere. Ja ću pročitati kratko da smo za ovu meru izdvojili 1,5 miliona dinara i da ćemo subvencionisati 7 korisnika, od toga 5 iz grupe umetničkih i starih zanata i to 2 iz oblasti ćilimarstva, 1 ćurčijsko-kožarska radnja, to je stvarno nešto što je verovatno poprilično staro i drago mi je da se obnavlja, 1 grčarska radnja i 1 sodadžijska radnja. Očuvanjem starih zanata čuvamo tradiciju i prenosimo je sa kolena na koleno.